Evo, dragi moji, stigli smo kod mog devera, dugo smo putovali. Evo škola, divno. Moj dever, vidite kako je sve to očistio, sve sredio. U dvorištu prelepo sve. Ljubi ga baka. Čekaj, samo da izvadimo štake. Joj, izvinite, dekine štake da dam, izvolite gospodine. Uživamo, jao što je lepo u dvorištu, prelepo sve. Evo ga, moj dever zaključava, čistio sve. Volim vas baka. Može deko? Evo ga, polako, ne znam šta mu je, uvek je trčao, sad se pravi važan. Volite baka, eto. El moj dever tu? Vredni čoveče moj. Ja sam mislio ostavljaš, pošli ste pa... Da, dugo zatvorili su put. Uživaj.